Da li doktori antivakseri treba da izgube licencu? Mogu li pacijenti da ih prijeve sudu časti? Kakve su mere? Da li mogu i krivično da odgovaraju? Na ovu temu razgovaramo u nastavku jutarnjeg programa. Odgovore će nam dati bar delimično, nadam se, Ivana Stašević-Karličić, direktorka bolnice Lata Lazarević. Dobro jutro. Dobro jutro. Vanja Milošević, ginekolog, i Milica Mitrović, advokat. Dobro jutro. Dobro jutro. Dosta, da kažemo, možda i oštri onako naslovi, da li sada treba ići uopšte do toga da neki lekari izgube licencu ili ne, da li to sve treba da ide na sud časti. A opet, s druge strane, velika je odgovornost i na lekarima kada već uplašene, da kažemo, ljude, odnosno već možda neke koji imaju određene nedoumice i još dodatno zvune, umjesto da objasne kako sve to funkcioniše. Zašto smo došli, Ivana, u ovakvu situaciju uopšte? Pandemija u vezi s COVID-19 i društvena kriza koja je njena posledica, koja je ranila ekonomije, pomerila društva iz prethodnih pozicija, donela političke probleme i previranja, odnela mnoge živote, naravno da donosi mnoge nedoumice, donosi osjećaj nemoći i posledičnog besa, zato što ne držimo baš situaciju pod kontrolom onako kako smo navikli i kako smo zaboravili da ne možemo da držimo pod kontrolom prirodu mi ljudi. I naravno da se društvo polarizuje jer svi mi različito reagujemo na stres, različito reagujemo na tu vrstu pritiska. Neki ljudi, kažem, lošije kontrolišu bes u sopstvenoj nemoći da nešto učini. Tako da je, što se mene tiče, skoro pa isto i skoro pa potpuno ekvivalentno stav jedan i stav drugi koji su dijametralno suprotni. Dakle, svi oni koji su jako afektivno i emocionalno angažovani za vakcinaciju, za doktore koji jako promovišu vakcinaciju, imaju potpuno slično reagovanje kao i oni koji su potpuno protiv i opet imaju neki jak afekat. Mislim da svi mi lekari koji poznajemo suštinu medicine moramo da poznajemo i suštinu ove situacije. Nema potrebe za ogromnom dramom. Mislim da je možda i vreme da sednemo da među sobom razgovaramo o tome, da se podsjetimo svojih obaveza, da se podsjetimo toga da mi nemamo baš puno ni prava na iznošenje nekih ličnih stavova, naročito u situaciji kao što je pandemija, jer ona nosi sa sobom i jednu pravnu težinu, pravne okvire, nove regulatorne okvire u odnosu na mirnodopske okolnosti. Tako da moramo da popričamo o tome definitivno, a što se tiče lekara koji navodno odvraćaju ljude od vakcinacije, znam da oni postoje. Ne znam da li su tako brojni kao što... Što mediji vole uvijek da... Imam utisak da toj dramatici doprinose mediji kojima stalno nedostaju senzacionalni naslovi, i to je u redu. I mnogo je dobro da pričamo o toj fenomenologiji, a opet se vraćam na to da je zaista jako potrebno da stručni krugovi među sobom razgovaraju, da se, kažem, podsete svojih pozicija gde mi prvenstveno moramo da i u stručnom radu i u javnosti iznosimo stručne stavove i činjenice koje su utemeljene isključivo na dokazima. Ništa drugo. U tom smislu, da li tu postoji i taj neki, da kažemo, lični utisak možda pacijenta, znate, kad dođe u ordinaciju, pa sada u tom smislu da li doktori antivakseri su u stvari antivakseri ili je možda pacijent shvatio da mu on nije preporučio vakcinu dovoljno dobro, i to je zaista osetljiva tema, Vanja, na koji način bi trebalo skrenuti pažnju takvim doktorima da ipak, eto, predoči ljudima koliko je bitno vakcinitati se, a s druge strane da to ne bude i previše agresivno, pa možda da ih odvrate od te ideje. Pa znate kako, odnos pacijenta i lekara je jedan uzvišen odnos koji se pre svega zasniva na poverenju. I cela priča se ovdje na neki način
dovelo u pitanje zbog tog manjka poverenja ili za koje iskreno ja mislim da smo dosta kumovali. Naime, ili možda čak i velikog poverenja. Apsolutno. Ima tu i nasleđenih stvari po pitanju vakcine kada se i uopšte stvari kojeg se dotičemo. Jer, znate, biti lekar nije samo, ja sam to čak negde rekao, imati DR na vizit karti, podeliti svojim prijateljima, imati mesiganu pločicu na vratima stana ili već kako, nego vršiti to neko zdravstveno opismenjavanje. Znate, kad dođete u situaciju da poče da manjka to poverenje, onda se svi postulati medicine dovode u pitanje. Ja nisam sklon i nisam u situaciji da branim bilo koga, svako treba da se brani svojim radom i svojim postupcima. Ali mislim da je u osnovi problem iz koga mislim da teško možemo da izađemo ako o nekim stvarima ne počnemo konačno da pričamo iskreno i vrlo jasno i precizno. Naime, od nas se očekuje da u svakom trenutku, čak i kad nešto ne znamo, da to kažemo, kada u nešto sumnjamo, da to kažemo, ali isto tako i kada napravimo grešku, da to priznamo. Znate, ja sam sinoć prisustvovao jednoj sceni za koju bih volao da ovako grupno prodiskutujemo. Naime, u dva odvojena termina na dve nacionalne televizije su se dešavale dve paralelne stvari. Na jednoj smo imali najeminentnije profesore imena iz sveta medicine, koji su izlazili sa nečem što već sve čujemo i znamo ovih 19 meseci. I kad čujete sve njih, normalno da se pitate zašto nam nije tako dobro i zašto ne ide tako dobro. A onda na jednoj drugoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom imate uživu anketu koja ide ovako. Da li bi vi vakcinisali svoju decu? I zamislite podatak, 100% ljudi kaže ne. Mogu samo nešto izvinite? Izvinite, molim vas. A drugo pitanje još gore, da li osuđujete napade na lekare, bude 50-50. I onda shvatite. Kažu da... Shvatite jedno... Da podržavaju stvari, da. Da, pazite, i vi doista u situaciju da sa jedne strane imate najumnije ljude kojima ova medicina, jer mi iskreno nemamo ni drugi, ni bolje lekare od ovih, a sa druge strane to je jedno elementarno nepoverenje. Znate, mislim da moramo nešto da uradimo pod hitno, zato što smo došli u situaciju da, znate, dovodimo sebe i pitanje koliko mi već nešto nismo rekli do sada i kako da to poverenje pre svega povratimo. Dok ne bude to povratka poverenja, jer setite se, pre 50 godina niko nije sumnio ono što mu lekar kaže. Mi smo na izvestan način devalvirali sve, a ovo što smo devalvirali struku, nam se sad obija glava. Ja bih dodam nešto jako važno. Mislim da neki ljudi, odnosno stav nekih ljudi prema lekarima jeste merilo onoga kako mi neke stvari radimo i prezentujemo. Mislim da mi moramo da razgovaramo jedni s drugima, da se vratimo na stara pravila, jer da vam kažem, već smo zaboravili da naši lični stavovi, mi imamo isto svakodnevno na svim nacionalnim frekvencijama situaciju da kada neka tela u ovoj zemlji donose neke odluke, izlaze neki lekari, pojedinci i govore svoje lične stavove. Za mene je to potpuno neprihvatljivo, za mene lično, ali opet to nije važno puno, ali je u profesionalnom smislu to apsolutno neprihvatljivo, kao što je i neprihvatljivo da mi naše lične stavove prenosimo na odluke koje donosimo u cilju zaštite života i zdravlja, u smislu da lične stavove bojimo emocijama, a ne temeljimo ih na dokazima. Vakcine su za sada, do sada poznato, ali najefikasnije preventivno sredstvo u istoriji medicine, nema efikasnijeg i postoje dokazi o tome, kliničke studije i sve. To smo mi rekli milijon puta. Moje centralno pitanje je zašto nam se ne veruje? Zašto nam se veruje kada lečimo i kada operišemo i kada prepisujemo bilo koji lek? Nijedan pacijent ne ode u apoteku pa proverava taj lek da tamo piše i kontraindikacije ili veruje svom lekaru. A sada smo došli u situaciju da nam se ne veruje za nešto što je više nego jasno. Ali sami lekari nisu krivi za to kada donose
kada donose, mislim, isto tako eminentni lekari, vaše kolege, donose potpuno suprotna mišljenja vezana za vakcinaciju. Ali izvinite, da li smo mi došli u situaciju da lekare koji su na početku bili možda preozbiljni ili u stvari verovali su ono što piše. Naime, na tim vakcinama je stvarno pisali, piše da su, recimo, kad su trudnice u pitanje, bile zabranjene u početku. Mi smo te iste vakcine u jednom trenutku nisu, a ne objasnivši narodu zbog čega je sad u ovom trenutku potrebno da se vakcinišu. Prešlo je preko toga. Znate, neki ljudi neće, vi sad imate situaciju da, i to stalno pričam, jednoj trudnici date aspirin, proće pola Beograda, neće niko dati aspirin u apoteci. Zato što tamo piše da je, recimo, u odmakloj trudnoći kontraindikor. I neće nijedan... Znate zbog čega, ovo ste divno primetili. Mislim da smo mi kumovali time što nismo rekli da neke stvari se dešavaju ad hoc. Trenutno. Ali isto i ovo moram da kažem, a isto neki lekari sami ne znaju, da ako imamo neko medicinsko sredstvo ili lek koje mora da prođe neke kriterijume da bi bilo registrovano za upotrebu, mora da prođe neke studije, odnosno broj ispitanika i tako dalje, na kojima se ispituje bezbednost i efikasnost. I naravno da smo mi bili ti koji smo trebali da kažemo populaciji, hej, za sada može ta populacija, to ne znači da neće sutra. Mi moramo ljudima da objasnimo na čemu počiva registracija lekova, kako lekovi ulaze u masovnu upotrebu, šta mi u stvari ispitujemo, kako, dokle su stigle kliničke studije i tako dalje. Mislim da tu ima puno nepoznanica i među lekarima, a s druge strane isto, slušajte, nisu svi ljudi koji završe medicinski fakultet dovoljno medicinski obrazovani. Možda to vama zvuči apsurdno, ali to jeste tako. A to malo zastrašujući deluje. Ne. Oni imaju licencu da se bave onim poslom kojim se bave, ali ne razumeju svi lekari zaista naučni rad i uopšte kako se dolazi do nekih zaključaka koje možete generalizovati jer imate dovoljno dokaza za to. I zato mi moramo da jasno kažemo ko šta može da kaže, ko šta može da radi i tako dalje. A što se tiče poverenja u lekara, ono je ogromno i zato po meni nema svrhe mnogo raditi na tome da vi kažete hej, ovaj doktor meni nije preporučio vakcinu, pa stanite, ako ja odem kod svog lekara u koga imam poverenja, s kojim imam i neki emocionalni odnos u tom smislu da postoji neka veza između nas, jer je lekar čovek pred kojim se vi ogoljavate, koji vas najbolje poznaje i slično, sigurno da će oni poverovati pre tom lekaru nego nekim zvaničnim naučnim stavovima koje je neki naučnici. Ali delo je zbunjujuće, upravo ovo što je gospodin Milošević rekao i da je stvarno stavio pravi akcenat. Tako je. To kada vas eminentni stručnjaci navedu na jednu sasvim drugu opciju i... Uvek više verujete svom lekaru, naravno, ali hoću da kažem, zato je potrebno da mi lekari sednemo, jer je sada na nama lopta da porazgovaramo i da se vratimo na neke početne pozicije, odnosno da se setimo šta možemo i šta moramo. A gdje je ta granica u pravnom smislu? Slažem se da svakako pacijenti moraju, ukoliko već odu u ordinaciju, moraju imati poverenje prema tom lekaru, inače zašto su i došli ukoliko ne prihvate da je taj savjet zaista dobronameran i najbolji za njihovo zdravlje. I onda u pravnom smislu, gdje je ta granica? Pretpostavljam da svaki lekar individualno posmatra pacijenta, u suprotnom bi postojao samo protokol lečenja koji se primenjuje na sve podjednako. Gdje je granica da možda iz nekih objektivnih razloga neko ne može da primi vakcinu, a da onda, na primjer, taj lekar bude kriv? Vidite, ovako da vam kažem, ja bih se vratila nekoliko koraka unazad. Znači, ovde mi svi nekako živimo prebrzo, pa nešto i zaboravljamo brzo. Ajde da se setimo kad je krenula priča sa vakcinama. Dakle, mi smo na opštem svetskom globalnom nivou slušali priče i čitali o tome da je vakcina zaštita od zaraze COVID-19. Dakle, i to su, ljudi su govorili o visokim procentima zaštite.
od samog zaražavanja virusom. Dakle, tako je bilo kada smo počeli. Niko nije govorio o tome da će ta vakcina, dakle, danas slušamo nešto već drugačije. Da je to zaštita od toga da ne odete u bolnicu, da ne završite na respiratoru i na kraju da ne umrete. Dakle, ljudi, dakle, u tom smislu su se i priče... Da je bila informacija da moraju i vakcinisani da nose maske i da postoji... Ne, ja ne pričamo o nenošenju ili nošenju maske. Dakle, ja govorim o onome kako smo na svetskom nivou mi, dakle, informisani o tome od čega nas štite vakcine. Dakle, danas imamo neku drugu situaciju. Šta ja hoću da kažem? Ja hoću da kažem da su i lekari samo ljudi. Dakle, to je pod jedan. Moj odnos sa mojim lekarom i kako ću ja nešto da shvatim i da li on ima dovoljno dobru kvalifikaciju i specijalizaciju da mene uopšte pouči o tome da li ja mogu da primim neku vakcinu ili ne mogu da primim. Znate, to je jedna prilično... Ja, na primjer, ne smatram da ja mogu lekara opšte prakse da pitam i da od njega dobijem pouzdanu informaciju da li ja treba da primim vakcinu ili ne treba da primim. A zašto to? Koga ćete da pitate ako ne lekara opšte prakse? Nekako smatram da, pretpostavljam da na ta pitanja odgovor treba da da neki imunolog, virusolog i tako dalje. A kad vam daju preko sredstava javnog informisanja, pa vas dezorijentišu, jedni kažu da, primite vakcinu, to je spas, a drugi kažu nemojte da primite. Isto su eminentni stručnici. Pa vidite, upravo o tome je... Ovo što je gospođa rekla, mislim, ako se ne usaglasi sama struka oko problema... Upravo je, ali vidite, ne možete vi da naterate struku da se, ili možda i možete da je naterate... Pa ne treba je naterati, treba... To je savest. E pa, da, tako je, ali opet smo, dakle, na nekom terenu, ne možemo da nateramo struku da se usaglasi, ako imate s jedne strane eminentne stručnjake koji kažu... Tako je. Ali ako su sa obe strane eminentni stručnjaci i ne slažu se o bitnom, onda je negde po meni ipak poželjno i potrebno da se čuju obe strane. Ne, svakako, ali da i jedni i drugi znaju. Ali moram da kažem samo, izvinite što vas prekidam, ovo ne može biti. Ne mogu eminentni stručnjaci o pitanju vakcine imati različita mišljenja. Postoji jedno ispravno mišljenje, odnosno rezultati kliničkih studija koji govore o stepenu efikasnosti, o bezbednosti. Razumete, nema tu pet mišljenja. To postoji jedno mišljenje. Ako ste eminentni stručnjak. Jel mogu ja, izvinite, da pojednostavim malo stvari? I meni ovaj odnos sada trenutno liči na odnos dece i svojih i roditelja. Znate, mi kao roditelji uvijek imamo najbolju nameru prema svoje deci. Recimo, kada oni puše, bez obzira na to što znamo da cigarete štete, što i deca znaju, ja sam ponekad siguran da taj pristup koji mi imamo sa te sigurnosti, a iz pozicije nekog koga mnogo ili najviše na svetu volite, pa vam se opet desi da vas ta deca ne poslušaju. Mi sad imamo ovde skoro identičnu situaciju. Ja to redovno pričam. Sad uopšte više nije bitno što su lekari i svi zdravstveni radnici, ja sam to dužan da kažem, izgarali u ovom poslu. Između ostalog žrtvovali sebe, svoje zdravlje. Ono što je još i najvažnije, zdravlje svoje porodice. Neki su išli toliko daleko da su se javno vakcinisali, pa vakcinisali i svoju decu. I šta? I opet da se ne veruje. Znači, ključno pitanje je zašto nam se za sve veruje, a za vakcinu i za COVID se ne veruje. To je ključno pitanje. Evo i ključno pitanje možda... Izvinite, ja uvek idem, razmišljam, da li je moguće, i ovo ste lepo primetili, bilo je tu nasleđenih problema, znači, setite se ono ptičeg gripa, dečeg gripa, nedumica sa MMR vakcine. Puno je ovo nasleđenih problema što se tiče vakcinacije. Pazite, vakcinacija je malo specifična stvar. Ja sam ginekolog i skoro da... Znam koliko je teško objasniti trudnici da li treba se vakcinirati zbog gripa. Jer znate, vakcinacija je u suštini da neku zdravu osobu morate da podvrgnete nekom tretmanu. Vama će narod da veruje kad ste vi bolesni, ozbiljno, pa dođete kod lekara. Ovde je sad jedna koja je kumovala opšta situacija u svetu, da smo menjali protokole, da smo jedno imali... Ali moralo je biti objašnjeno da su protokoli morali biti menjeni zato što bolest je bila nepoznata. Ja sam ovde u situaciji i da branim svoje kolege, ali, znate, greška je bila da nismo bili dosledni, da nismo bili precizni, da nismo bili jedinstveni u stavovima.
u stavovima da ja recimo čak mislim da je kontraproduktivno ovoliko pojavljivanje doktora u emisijama. Iskreno, prvi bi se lišio toga, ali se nekada uvijek setim mog pokojnog profesora koji govore iskoristi svaku poziciju, to je ono, vraća se na početak mog izlaganja, ono kad sam rekao, ta zdravstvena opismenost, da opismeniš na izvestan način, da malo pomogneš u tom prosvetljivanju zdravstva. Ovo što ste divno primetili, vakcina je tekovina, najveća tekovina medicine. I vi ste nju doveli u situaciju. I to, tako što ne pitate zašto vam dete prima vakcinu u porodilištu čim se rodi, jer se to podrazumeva, a sumnjate da vi sa 60 godina će vas neko čipovati. Znate, imamo malo iskvarene i poglede sad na svet. Kumovalo je jedno, kumovalo drugo. Ali znate, sad to uopšte više nije bitno. Bitno je da postoji pitanje zašto 50% ljudi nama sada ne veruje da pričamo istinu. Jeste, ali kad vi kažete i kada govorite o tome da roditelji nemaju nikakav problem sa tim da im dete na rođenju primi vakcinu, to je sad jedna potpuno druga stvar. Jer je ta vakcina zaista tekovina vremena. Ona traje duži niz godina, dakle, generacije su rasle... I ona se dovodila u pitanje i u sumu. Naravno. Ali generacije su rasle sa tim, pa se vide neki... Ja potpuno razumem, dakle, na kraju nije ni važno šta ja razumem. Važno je šta razume ustav i šta razume zakon. Dakle, ne možete vi narod, ne možete da naterate da se ne boji. I ne možete da zabranite ljudima da nemaju mišljenje ili da se informišu na ovaj ili onaj način. I mislim da nije pravi put ni suditi lekarima, ni kroz medije, ni na koji način, niti stvarati takav pritisak na njih. Ako su već dobili preveliku zadatak da izgaraju po bolnicama, po meni je možda praktičnije da oni lekari, one specijalizacije koje nemaju dovoljno znanja i saznanja o vakcini, da uopšte ne ulaze u to, da daju bilo koji vid informacije o tome. Jer znate, ljudi u odnosu pacijent-lekar vas mogu držati i za reč. Jer rekoše baš lekari da je to vrlo specifičan odnos. Dakle, ja kada odem kod mog lekara, ja ga možda držim baš za reč da je 100% istina ono što on meni govori. I možda me uopšte ne zanima u tom trenutku da li ako to baš ne bude tako će on nešto odgovarati. Jer mene ne zanima njegova odgovornost kasnije. To je u stvari neki prirodan odnos, tako bi trebalo da bude. Nego me zanima da ja prođem lekaru. On jeste takav, ali da bismo izbjegli ovo o čemu gospođa govori, znači moramo da znamo. Mišljenje o vakcinama, o bilo kom leku, o bilo kojoj bolesti, o bilo kojoj proceduri, nisu naša lična mišljenja. Odgovorni lekari govore na osnovu naučnih i stručnih argumenata, dobro poznajući i način interpretacije nekih publikovanih naučnih rezultata. Znate, ne možete publikovati bilo gde i ne možete svaki rezultat uzeti zaozbiljno. Svi mi dobro znamo šta su relevantni rezultati, šta su relevantne studije i šta su relevantne baze u kojima se ti rezultati indeksiraju. Mislim da lekari moraju da budu u vezi sa tim jako odgovorni. Mislim da njihovi lični stavovi i emocije u vezi sa vakcinacijom, evo sada pričamo sasvim slučajno o tome, Bože, šta nas čeka možda u budućnosti, ali svejedno je i isto je. Ako se budemo držali nekih pravila i etike, neće biti ovih problema. Dakle, stav o vakcinaciji nije moj lični, već sam ja u njega potpuno sigurna jer sam pročitala relevantne studije. Kada regulatorna tela kao što su FDA, EMA, a i naš ALIMS, naravno naša agencija za lekove koja ima odličan, koja je dobro rangirano regulatorno telo, pusti u upotrebu, odnosno registruje lek. Nema više razmišljenja o bezbednosti i efikasnosti. Mislim da je možda dobro i podići nivo opšteg obrazovanja populacije, koja mora da zna šta je regulatorno telo, kako je teška i glomazna ta procedura da vi registrujete neki lek ili medicinsko sredstvo i da kada se to desi, nema više rasprava, po Bogu, mi raspravljamo o bezbednosti i efikasnosti vakcina, pa to je smešno. Mislim da je to ono... Pa da, ali ovo što je gospodin Milošević rekao, mi smo imali tu situaciju u državi 70. godine kada je bila masovna vakcinacija protiv velikih boginja. Da se nije uopšte dovodilo u pitanje. O tome vam pričam, zato što je, ja mislim, društvena svijest. Da li je bilo poverenje u... Apsolutno, pre svega poverenje u lekare,
postavili su autoriteti. I znate ono što je Jovo Jovanović Zmaj jednom rekao, nije znanje znanje znati, već je znanje znanje dati. Lepo je ovo što mi sve znamo. Jeste, ali kolega, moram da vas podsjetim i na drugačije društveno uređenje. Da vam kažem, da, ima i toga. To je širi kontekst ipak. Nećemo mi... Nije to bilo samo poverenje. Ali nećemo mi steći poverenje. Ja se toga sećam. Pa nije, ali ste tada imali jasne smernice o tome kako, jeli, nije bilo uopšte potrebe raspravljati o nekim autoritetima. Prosto se znalo svako mesto i znalo se ko je, gde i ko je, šta i zašto je tu. Ali pre svega smo se rukovodili poverenjem, ovako su nam lekari tada rekli, hitno se vakcinišete. Ne, tada je država rekla. Ali ne možete vi sada... Lekari su sprovodili. Ali da vam kažem, ne možete vi sada steknete poverenje ako kažete ljudima koji inače to znaju, vi trebate nam verujete. To piše tako. Vi morate ličnim postupcima koje niste uradili, moralnim stavom, znači da je nepromenljivo od početka do kraja, i nekad, ja to kažem mlađim svojim kolegama, nekad će pacijent i da vam oprosti grešku ako zna da je to urađeno najbolje namjerno. Naravno. I to je vrlo bitno. Ali mislim, znate, da su to naše sada, obaveze. Ne mi, toliko... mi ponekad nastupamo sa pozicije da sve znamo, da je sve sigurno, a u praksi baš i nije tako. Mislim da apsolutno tako nastupaju oni koji baš nemaju dovoljno znanja. Jer da vam kažem nešto, upravo pričamo o tome da lične sujete, lična mišljenja, lične emocije ne smemo da prenosimo na naš profesionalni rad i da na taj način nekada i ugrozimo živote i zdravlje naših pacijenata, je li na krilima njegovog poverenja koje on ima u nas, jesmo u specifičnom odnosu. Ali evo u tom smislu, naravno da možda iz neke najbolje namere, ali ima i ovakvih primjera, sujete dosta, kao u svakoj profesiji. To nije samo u ovoj profesiji, odmah da se razumemo, i ovaj jedan zaista poziv koji je dosta human, sada ne ispadne da napadamo naprotiv lekare, ali šta su obaveze, evo, u tom pravnom smislu? Znate, kada dođete u ordinaciju zbog visoke temperature, svakako postoji neki protokol i neki lekar će vam reći da popijete ili brufen ili, ne znam, paracetamol, već šta, može onda vam kaže stavljajte obloge od krompira. Znači, to nije, razumete, to nije... O tome smo pričali malo. To nije, jedno ne isključuje drugo, ali postoji ta neka odgovornost u kom smislu... I na koji način može da deli savete? Evo, mogu ja prvo, pa će gospođa u pravnom smislu, postoje vodiči dobre kliničke prakse. Ako već, recimo, nemamo usvojene neke nacionalne smjernice za neka oboljenja, to je ovo što zovemo protokolima. To su vodiči dobre kliničke prakse. Postoje međunarodna klasifikacija bolesti, koja vas vodi kroz to kako da dijagnostikujete pacijenta, a zatim vodiči dobre kliničke prakse, koji su najveći stručni standardi u lečenju. Naravno da oni dozvoljavaju nekada, kada ne uspeju sve tačke iz tog algoritma, dozvoljavaju individualnu veštinu i odluku lekara, ali opet kažem, sve mora da bude u skladu sa svetskim stručnim konsenzusom, koji također počiva na dokazima i koji je nešto što jeste opšte poznato. Tako da to je sa lekarske tačke gledišta, da mi imamo neke obaveze kako da postupamo u slučaju od časa kada nam pacijent dođe u ordinaciju do časa kada ga mi ispratimo sa, nadam se, i to je ono što uvek svi želimo, dobrim ishodom. A evo sada advokatica neka kaže da za to sve postoji i regulatorni okvir. Tako je, naravno, regulatorni okvir upravo jeste ustav, dalje je i zakon, pa na kraju i krivični zakonik, dakle, propisano je krivično delo nesavjesno pružanje lekarske pomoći. Zakon kaže da to delo čini onaj lekar ili onaj zdravstveni radnik koji u konkretnom slučaju primeni nepodobno sredstvo ili metod lečenja u nekom konkretnom slučaju. Tako da... Da, kaže to zakon i propisuje neku kaznu zatvora u tom smislu do 3 godine za to. Čini mi se da su 3 godine u pitanju, ali svakako mislim da... Evo, ja imam sad jedno pitanje za lekare. Mene zanima Sputnik V. Da li ta vakcina, moja majka je vakcinisana konkretno tom vakcinom, da li ta vakcina ima odobrenje Svetske zdravstvene organizacije? Nema još. Nema još? Da.
I onda kakvu mi sad imamo situaciju, evo moja majka je to primila, ja sam to potpuno podržala. Ali Svetska zdravstvena organizacija nije regulatorno telo. To je samo organizacija. Ali je autoritet, trebalo bi da bude autoritet. Da li mogu da vas pitam, znači, da li je Svetska zdravstvena organizacija ikada registrovala bilo koji lek ili medicinsko sredstvo i šta uopšte znači? Ne zna žena, zato i pita. Da, evo sad ću ja da vam kažem. Ja sam razumio, izvinite, da ta divna vaša aluzija da mi nešto radimo, a nemamo na svetskom nivou. Mene zanima, samo me je zanimalo da li je moja informacija tačna, da, na primjer, vakcina kojom se meni važan, moj ukućanin vakcinisao, dakle, da li je... Sputnik V. Sputnik V. Dakle, da li je ona ima odobrenje, pošto, znate, ja sam advokat, ali nisam lekar. I ja ću da dozvolim da grešim, ali neću da dozvolim da ne poznajem ustav ili ne poznajem zakon. Ali ako već govorimo o nekim međunarodnim standardima, mene zanima da li je bitno da neka vakcina ima odobrenje Svetske zdravstvene organizacije ili nije? Evo ja vam sada apsolutno tačno i pouzdano kažem, Svetska zdravstvena organizacija ne odobrava nikakve lekove, nikakva medicinska sredstva, to nije njena uloga. Postoje regulatorna tela koja imaju pravo da nakon određene jako rogobatne procedure koja podrazumeva proučavanje dokumentacije na osnovu koje se jasno vidi koliki je uzorak bio u kliničkoj studiji i koliko je to sredstvo bezbedno i efikasno. Samo regulatorna tela daju tu vrstu dozvola za koju vi pitate. Svetska zdravstvena organizacija daje doktrinarne stavove, inače o postupanju. I evo ja već vidim kod vas jedan potpuno pogled čudan na te stvari. Dakle, Svetska zdravstvena organizacija nije regulatorno telo. Moj pogled nije čudan. Regulatorno telo, ja sam samo postavila pitanje. Evo ja vam kažem, regulatorno telo u Srbiji, Agencija za lekove, odobrila tu vakcinu i garantuje da je ona bezbedna i efikasna. Dobro, to je u redu. Ja vas pitam samo, dakle, kad govorimo o tim nekim međunarodnim standardima, možda ljudima li objasniti i šta je Svetska zdravstvena organizacija. Moram da vam kažem, Svetska zdravstvena organizacija je zadužena samo za doktrinarne stavove. Vi čak ne možete da putujete sad u većinu zemalja ako ste vakcinisani ruskom. Oni vas neće prepoznati. To više ima politički sad. To je teksta duga priča. To je moje drugo pitanje bilo. Je li to stvar politike, ekonomije, prevlasti? Čega je to stvar? Ja imam jednu ideju, evo, uvek izlazim sa nekim idejama, da mi lekari više ne učestvujemo u emisijama ovog karaktera, ako nismo za ovih 19 meseci rekli sve što smo trebali da kažemo, ne znam kada će. Dobro, ali sada, jel mogu nešto da vam kažem, sada pričamo o Svetskoj zdravstvenoj organizaciji kao regulatornom telu stanovništva, vidite, je čulo verovatno od nekog lekara da Svetska zdravstvena organizacija može odobriti neki lek. Pa to nije njen posao. Ivane, da vam kažem, mislim da, evo, ja iz iskustva isto mogu da vam kažem, da ljudi zaista ne znaju možda šta je Svetska zdravstvena organizacija iz neke dobre namere, a možda i nisu ni dužni toliko da znaju. Možda i nisu dužni da znali sve te informacije. Možda je najbolje. Ali ne znači pitanje sastav leka ni da li je odobren ili nije. Kada doktor prepiši, ode to po teku da ga podignete. A zato moramo znamo šta je to. Mi sad ulazimo u ono što bi se rekli sitno, mi svi treba da znamo i koje sastava i lek i da li je odobren ili nije odobren, da li je dobar ili nije. Ovdje je sad pitanje povratka poverenja. Ako se na to ne vratimo, ove priče će biti, verujte mi, i za godinu dana. Mi ćemo se sve vrtiti u krug. Moj stav, evo, moja ideja je bila da se svi mi lekari povučemo iz tog javnog prostora. Da se postavi jedan neosporan moralni autoritet zdravstveni u ovoj zemlji. Da će to biti, dajem predlog, Dana Grujičić, nebitno. Neko kome se apsolutno veruje. I da od sada do kraja samo on nastupa. Znate zbog čega? Ima jedan naš narod je sklon tome, kada mu previše i u najboljoj nameri pričate i ono što je istina, da se vratimo na pitanje cigareta. Pa ko ne zna da je u cigareta šteti? Pa mi smo pisali na pakovima da je ubija, da davali slike. Pa niko ništa, to je, ja nisam pučar, pa ne znam, ali ovo što vam kažem. Ljudi, mi se nalazimo u situaciji da treba povratiti u poverenje. Čemu mi više pričamo? Evo, ja prvi neću više doliti više nikad, nigde. Nemojte. Da povučemo nogu, da se nešto povuče. Znate zašto? Počnemo da ličimo na one analitičare. Ja sam se smeo koji dolaze ovde u studiju da vam objašnjavaju šta ste vi videli u toku noći na emisiji. Znate, narod je više nego pametan. Mi smo negde izneverili poverenje tog naroda
ili ga još nismo povratili. A znači, ne može o ovom pitanju da priča neko ko nije izvaša struke. Ovaj narod veruje moralnim autoritetom. Sad je drugo pitanje što ih mi više nemamo ili smo ih devolvirali. Ali zamislite vaše kolegu koji kaže da stavljanjem Pavlovićeve masti u nos... To nije kolega, sigurno. Ne, samo je rekao, ali to nije. I možda izvučem iz konta daleko od toga da treba bilo koga da branim ovde i situacije. Ne, ne, hoću da vam kažem, znate, ima ljudi koji, to sam rekao na početku, medicine, pitanje poverenja, način kako ću ja da vas leče, pa ne ulazite vi guto kod mene kod istu ordinaciju, da vam ja kao kod mehanicu da vam objasnim šta ću sve da vam radi. Ja sam dužan to da vam kažem. Ali dužan ću da vam objasnim. Ne, apsolutno. Ali znate, većina pacijenta će i da kaže, doktore, ja vama verujem. Ne morate da mi objašavate. A mi smo sad došli u situaciju da smo sve ogolili. Objasnili u sita creva o svemu. Pazite, vraćamo se ponovo na vakcinaciju, na epidemiologiju, na infekte, na bolesti i opet nam pitanje zašto ljudi ne veruju. Pametan čovjek stavi prst na čelo pa kaže čekajte, šta da uradimo? Kako da promenimo to? Ili ćemo stalno pričati o istim stvarima? E, zato nemojte da se ljutite. Moramo da budemo samokritični, tačno. Ja se slažem sa gospođom, ne možemo mi da se ljutimo na one ljude koji nam veruju ili ne veruju, već da se zapitamo šta smo mi učinili i kako smo mi nastupali i da li smo mi poštovali naše obaveze prvenstveno. Opet vam kažem, moral, etika, emocije, sve je to subjektivna kategorija, ali naše obaveze su neprikosnovene i one su usmerene na ljude čiji životi i zdravlje zavise od lekara. I kako smo došli u situaciju da od aplauza na otvorenoj sceni pre godinu i po dana mi sad dolazimo u ovu situaciju? Pa upravo zato što vam kažem, zato što ljudi, evo neki lekari ne znaju da Svetska zdravstvena organizacija nije regulatorno telo. Mi moramo da sagledavamo sebe kritički, da li zaista dobro radimo neke stvari i da li ispunjavamo sve naše obaveze. Ali najviše se lekarima ispodne veruje kada krenu prema Rooseveltovoj. Ne, Vanja, ali samo hoću da kažem... Pa ne, kada baš ono, doteramo cara do duvara, kada, evo, onda im verujem. Mi možemo da pričamo da li je Svetska zdravstvena organizacija regulatorna ili ne. Dala sam primer, to nije bitno. Ali ona je krovna institucija. Vi ako narodu pošaljete poruku da oni godinu dana posle pojavljivanja vakcine, već 10 meseci, još uvijek razmišljaju da li je jedna vakcina za upotrebu ili ne, a vi ste vakcinisali gro stanovništa tom vakcinom. Narod negde stavi prst na čelo i kaže čekaj, šta je ovde? Šta je po sredi? Hoću da vam kažem, ja sam ubeđen da je u ovoj situaciji i to je rešenje bilo za sve, da se pojavila jedna vakcina, pa da smo još usput imali sreću da je naša vakcina, pa da su nju preporučili naši moralni autoriteti, mi bi sad imali čistu situaciju kao što smo imali 70. godina. Pa bi, siguran sam, zato što narod ponekad hoće da ne samo da veruje, nego da zna da je to njegovo. Znate, u situaciji kada nam se svašta dešavalo u zadnjih 20 godina, nije svako blagonaklon prema nečemu što dolazi sa zapada. Koliko god vi da se tvrdite, ja sam iskren, ja sam lekar, koliko god se vi tvrdili da je to idealno, da je to provereno, da ima preporuku svih mogućih svetskih organizacija zdravstvenih za zaštitu zdravlja, hrane i svega ostalog, znate, naš narod ne mora zna šta je FDA, ne zna šta je ovo. Ali on kaže, čekaj, gde je moja vakcina sa Torlaka? Zašto ni... A imamo je sada. Za lekove. A ja vam kažem, nećemo mi povratiti poverenje tako što ćemo narodu pričati, to je sve bezbedno. Mi to pričamo godinu i po dana. Ali pitanje je i taj odnos... Pitanje je, prvo, ko to kaže, a onda da vi ličnim primerom to da smo mi imali ovu našu vakcinu nesrećnu, ovo je bila druga priča. A sad je posebno pitanje zašto smo mi ugasili Torlak i infektivnu kliniku ostavili da 40 godina ne bude renoviran. Vi to znate. Banja, ali mi smo pravili banke po Beogradu i tržne centre, a došli smo u staciju da tek sada renoviramo. A dobro, imamo sada nove bolnice. Mislim, za većinu nepoverenja koje smo izazvali, ja za sad to hoću, smo mi sami krivi, lekari, struka. I nećemo mi popraviti stvar tako što ćemo i dalje biti sigurni da ono što pričamo da je tako. Mi moramo to poverenje da povratimo. Ako toga nema, ovo će biti priča za... Mi moramo da preispitamo sebe koliko smo zaista na tom mestu kompetentni. To je broj jedan. Ljudi imaju pravo da veruju ili ne veruju. Mi moramo ljudima da objasnimo da to nije pitanje emocionalno samo, već i pitanje zdravstvenog prosvećivanja.
Naša je obaveza da ljude prosvećujemo, osim obaveze da lečimo, dijagnostikujemo i rehabilitujemo, odnosno da im objasnimo šta je vakcina. Evo da iskoristim priliku, vakcina je samo oslabljeni virus ili umrtvljeni ili njegov deo koji se ubacuje u organizam da probudi imunni sistem i da ga pripremi na imunni otpor. Znači nema nikakvih čipova? Ništa. Ništa. I sve je jako jednostavno i sve zdravstvene ustanove, odnosno lekari su dobili od Agencije za lekove, odnosno Instituta za javno zdravlje Milan Jovanović Batut, sastave vakcina, indikacije, kontraindikacije, znači nema ništa nepoznato. Kažem, nekada je problem što lekari nisu pročitali i videli sve i onda oni sami imaju dilemu. Prvo da to izrešavamo. Tražimo da iskustvo iz prve ruke i ja sam to rekla i pre početka ovog razgovora da je meni, verovatno i mnogim građanima, najbitnije šta kaže neko iz prve ruke. Da li je on, taj doktor, imao... Primio vakcinu, recimo. Primio vakcinu. Izvinite, ali čak mi nije ni to toliko bitno, ali možda iz nekih zdravstvenih razloga nije mogao da primi. Znate, postoji neki lekovi, neko ne sme brufen da popija, ali većina... Da, nemoj onda da savjetuje ono. Ispostavilo se da vakcine ove u stvari trebaju da prime ljudi koji imaju komorbiditete, odnosno oni su prioritetne grupe, upravo zato što imaju komorbiditete. Da, ali evo samo da završim, pošto idemo sad i na uključenje, da mi je zaista bitno to iz prve ruke, Vanju da kažem da je jako bitno da upravo vi dolazite u emisije i da iz prve ruke čujemo kakva je zaista situacija na terenu. Jeste zaista autoritet u ovom narodu. Da ne slušamo izjavi Svetske zdravstvene organizacije koje su nama tamo... Svetska zdravstvena organizacija je cijenjena i ona je zadužena za doktrinama. Ali narod više veruje Vanji nego za sve. Vanja mora da bude, kad kažem Vanja, mislim svaki lekar. Svaki lekar koji ima kontakt sa pacijentima. Mi moramo ljudima da prenesemo u stvari te neke dokaze, ta iskustva iz naučnog i stručnog rada na pravi način i u pravom trenutku. Eto, samo je u tome pojma. Eto, tako da se vidimo. Ovo sve što smo prijeli, vidit ćemo se sljedeće nedelje ili već kad se dogovorimo. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti.